Gledajte jutarnji program, nastavljamo dalje naše druženje, moji gosti Miloš Mikica Đorđević i Bojan Gertner. Dobro jutro. Dobro jutro, Boje vas naš. Dolazite mi iz Požarevca, hvala što ste došli, hvala, kada ste ustali, poranili ste jutro. Hvala, pa mi zapravo nismo ni spavali, ali... Pa dobro, mladi ste, što bi spavali? Biće dan kad ćete... kada ćete ispavati. Mikica, ti si DJ, evo vidjeli smo nešto zanimljivo, to je nešto najnovije kada si ti upitali. Da, jeste, ovo je upravo urađeno pre mjesec dana, znači skoro sam počeo da se bavim DJingom. Ovo je nešto... Pre toga je bilo nešto drugo, rap? Rapovo sam, da, pisao sam tekstove, muziku, imam isto kao DJ, u stvari kao DJ sam skoro krenuo, a kao rap pesmi to se predstavljam kao unikat. U suštini takve su i pesme unikatne. Dobro. Autobiografske dosta ima, eto. Ovo je jedan DNK? DNK, da. Dobro, kako se smišaju nazivi? Pa u pesmama. Suštini kako muzika teče, tako eto. Dođemo i uradimo. Dobro, lepo. Bojane, ti si barmen. Biće prilike kada ćemo se za dom družiti da nam nešto malo i napraviš. Vi ste jedan tim, zajedno radite, ali tako nastupate? Da, mi se u stvari zovemo Crazy Diamonds. To je bio jedan tim, uskoro smo napravili jednu saradnju. Zvali smo Crazy Diamonds Hotel, a sad smo Crazy Diamonds Team. Uglavnom imamo sve za jednu veliku pravu žurku koja je još uvijek u Srbiji, ja se nadam, to je nešto novo i nadam se da će da zaživi. Gdje god da smo bili, ljudi su totalno, a ja moram da kažem ovako, otkinuli na te stvari. Jesu li na igračice ili na šta? Pa, sve mogu da vam oprostim, ali igračice što mi jutros niste dobili, to ne mogu da vam oprostim. Znači, sljedeći put, molim vas, barem tri. I naravno da se tu malo igra i ostalo. Uz DNK, recimo. Uz DNK. Dobro, gdje ste do sada nastupali, gdje ste radili, samo Požareva okolina, možemo da vas angažujemo ovako nam, recimo, svude, eto, bukvalno, Pazovi, da malo dođete. Pa ovako, plan nam je da, eto, po cijeloj Srbiji nastupamo, da obiđemo sve gradove. Za sada smo eto puštali u Požarevcu, okolina Požarevca, ja trenutno eto puštam na gradskom bazenu. Cijelo leto, to je nešto dnevna varijanta. Tako da, jel devojčice prilaze, pitaju tamo pa, za dugmiće i to, za muziku, prilaze, dobro. I pa kako jesi ljubazan, nemaš ti vremena tu nešto za mnogo da objašnjavaš, pošto si usresređen na muziku, ili se malo posjetiš i obožavati? Pa znate kako, ja u suštini ništa ne obećavam, ali da budemo drugovi uvijek možemo, tako da... Mi smo fini momci. Dobro, fini momci. Da pitaju nešto o muzici, pitaju i nešto drugo? Sve? Pa imaju razne muzičke želje. A imaju muzičke želje koje ne možeš odmah da ispuniš, možeš nešto možda i kasnije ili za par pa dana. Pa preko veze može nešto da se sredi, tako dobro, da... Dobro, Bojane, šta ti voliš? Od koktela da praviš, nešto kasnije ćemo pogledati, ja, manji spot. Ja inače, moja neka želja je, ono što ja volim da pravim su malo i ti ekstremniji kokteli koji se koristi sa vatrom, znači baš imaju svoj efekat. Ja se nadam da ćemo, naravno ako bude sljedeće prilike, da to uradimo ovako uživo. Volim te bez vatre samo, ako može ovo ostalo i nekako to ne bismo ovdje napravili. Opet kažem, znači ovo što radim, ovo što ćete vidjeti kasnije, znači to moram da pomenem da se ne pokušava kod kuće. Nikako. Ono što mi radimo kao profesionalni tim je duga vežba, praksa, čak i mi. Što nam predlažeš od koktela da probamo, recimo, što nismo probali? Pa evo, ja bih nešto najnovije, to je daiquiri. Dobro, znači šta, to je u svetu sastav... to je u svetu poznato, ali kod nas je tako votka, sok od limuna i kašika šećera. Je li nam rano za taj koktel sada u ovo vreme, nije? Sad jeste. Jeste rano, jest, znači jest. To je za neke večernje sate. Ili da. Rane jutarnje. Pa ja bi neke... Dobro, još Vlodima neki... Meri posle neke burne noći. Dobro, kad nije burna, ajde još neki koktel nam reci koji je, recimo, koktel koji ti voliš da praviš. Ja. Pa ima ih dosta, stvarno. Ajde jedan koji ti još pada na pamet. Pa reći. Evo, najpoznatiji je ovo, Tequila Sunrise. Dobro. Znači, to je jedan od najpoznatijih koktela, nije
kako se mnogo pravi, jak, šta je sastav tog koktela? Znači, vodka, grenadin, sok od naranđe, to je to. To je baš onako puštajući koktel. A šta najviše voli recimo kada odeš negdje da radiš? Uglavnom je to Sex on the Beach, Skylight, Blue Frog. Dobro, sastav tih koktela je šta? Uglavnom, sastav tih koktela baze je vodka, vodka, rum i tequila. Znači, to su neke baze. Odlično, odlično. I sam sastav govori o dobrom koktelu. Ja sam najviše za Sex on the Beach. dobro, kako god. Miloše, što nas čeka u narednom periodu? Stvaraš, radiš? Ovako, u narednom periodu imam dosta planova što se tiče muzike. Eto, imam neku saradnju, sam napravio i sa Bojanom Marovićem, čisto da obradim neku njegovu pesmu. Tako pitao da, si ga, on je pristao, pitao sam ga, pristao je, imam njegovo odobrenje što se kaže, i trenutno radim na toj pesmi, a pored toga radim još par pesama koje će uskoro eto izaći. Nadam se da će opet da dođete do mene pa da slušamo. Pa može, slušamo, naravno. Kako je u Požarevcu? Živi se, radi se? Koliko je to daleko od Beograda? Beograd je 120 km od Stare Pazove, a od Beograda je 80 km. Pa dobro, nije to tako daleko. Nije. Pa Momci, hvala lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. Očekujemo novu pesmu, očekujemo nove koktele, voleo bih da nešto probamo. Sve to što ste nabrojali, bit će meni puno. Evo, znak pažnje. Hvala lepo, nije trebalo. A sada ćemo pogledati i kratak spot o barmenima. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala vam.